Ne, ja sam srećena zbog tebe. Viš da je došla. Di ćeš, Zola? Doći joj. Miljana, ćemo svo četvor otići u Poljsku kad iđemo odavde. U pičku mati. Pre nego u Poljsku. Šta ćemo? Da ti se ide? Tebi. Odšao bi da kupim pastu da pojedem. Gladna si. Jesi prošla se zanimala te crne? Šta? Pantalonice. Šta sam kupila pri ulazku? Ne znam sa čim je ostala. Ove makarone pasta sa čim je ostala. Želimo da vidimo. Još da sagnemo još ovdje. Još malo. Kokolicu. Ja nemam problem sa njim kao njim. Trenutno. Nego sa ljudima sa strane. Vidim. Miljana, misliš da se zaljubio? Mislim. Stvarno? Da. Da li je on došao tebe da vidjeli po piva? Jao, majko moja. Ja bila. Sad si se smorila, jel da? Da. Ja, Aleks, ne radi mi se sutra, mi se ne radi. A i ti naš se prijavljaš za to? Otkud sam znala? Otkud sam znala? Da se radi od 11 do... Razumeš? Znaš, što će meni reći kad budu posao? Ne znam. Iskreno ne znam kako tvoja majka gleda na sve ovo. Ja bih voljela da dođe samo Irena ili Jelena. Niko osim njih. Sestra bi Jelena. Aha. Jelena? Drugarica. Što ne bi voljela da dođe mama? Što? Istresirat ću se. Što? Ne znam. Zbog svega ovo što je bilo. Ona mnogo mogla da je ona. Nije ga nešto obožavala, ali ga je voljela. Bio je drag i ona mislila je da me usmerava ka pravom putu. I šta ćeš da uradiš? Mogu? Šta ćeš da uradiš sa parama sad odavde? Čedim koliko ću da iznesem uopšte. Dobro i... Ako iznesem koliko treba? Da. Kupim stan. I ako pobediš? I ako pobediš, možeš da površi frizratko kozmetički salad. Kako Milena pobedi Mikicu? Na osnovu čega? A što ne bi? I ti, i ja, i neko od nas starih. Voljela bi, naravno. Pa što ne bi mogla? Ako ne bih ja, voljela bi pobediš ti ili Filip. Veruj u sebe. Verujem ja u sebe, ali mislim da nema ništa od toga. Znaš da u realitiju uvijek pobeđuju žrtve. Pa jes realno. Pa koju žrtvu ovdje imaš? Šta posle januara ko dođe ne može da se takmiči? Koga vidiš kao pobednik ovdje? Kao pobednik ove sezone? Ja vidim tebe ili sebe, iskreno ti kažem. I nikog više. Mislim da će žensko pobediti ili vojno. Neće muško. Zvezdan je mogao dobro se plasira, ali je napravio što je napravio. Nije mogao da pobedi svakako. Nije, ne vjerujem nija da je mogao da pobedi. On je mogao da bude u top 5. Nije onda i kapacitet za pobedu. Za pobednika, ne. Znaš kako mislim da će se plasirati ove vojne ljudi? Ako uđe Zvezdanova žena, ona ti pobeđuje 100%. Neće Ana da uđe. Nema tih para. Ako ona ne uđe, ovako, nešto što ja vidim, tebe, Filipa, Zolu, Anitu, Milicu, koga još imamo? Anđelo, Zvezdana, Mikicu. Ma da istražimo me do kraja. Samo to. I da imamo što manje kasnije ili da nemamo ko jebe pobedu. Ako nas iskažnjavaju sve. Da. Jel da? Šta je, bi vreo izabrala pobedu ili da izađeš sa svim honorarima? Pa da izađem kao pobednik, ali sa 50.000 eura. To mi je okej. Da. Jer to ti je ono gušt, znaš. Gušt, što bi sam rekao. Pa stvarno, znaš kako da je jednom bilo svoje? Kako mu je bilo? Lepo. Lepa? Da. Ja nisam doživjela, a smatram da ću doživjeti. Hoćeš. Da li mene ima do februara u realitiju? Ima, samo nemoj da se kupiraš. Odlično si do sada. Sem što si napravila što si napravila. Ali mislim fizički ne naslušaš. Ubila si čoveka, samo što si ubila čoveka, to bi si. Nisi, aj ćuti. Bebica je žrtva. Ozbiljna. Kako žrtva on? Veruj mi. Ozbiljna. Kunem ti se sve na svetu. Bože. Ja nisam mogla da verujem. A kako on žrtva kad decu neće da vidi? Na osnovu čega? Nalaze prodanja kao Zivana Marinkovića. Šta je tebi? Da. Iran je dobro povučen. Sigurno, kaže, ovaj momak ima problem. Još onom kapuljačom. Zola i ja ispred njega igramo rulet. Veselimo se, grlimo se. A zamislite tu sliku na polju. Zola i mene, on za ruletom onako. Da. Sam. Kunem ti se, ne bi me iznenadila da bebica bude prvi ili drugi. Kunem ti se. I pobednik ove sezone, Nenad Macanović! Zamisli. Zamisli. Najmo se će žensko odbojiti. Zamisli Nenad pobedi. Nema šansa. Ostane do kraja vera meni. Kako da pobedi čovek koji ne vodi računa o svojoj deci? Šta ako kaže da vam kažem istinu? To i to je problem. I on je mnogo inteligentan. Ne verujem da on ne voli decu. Ima tu pozadina cele priče. Jer nemoguće da Željka toliko voli mene, a da decu ne vole. To je nemoguće. Ti ćeš ga onda Miljana napraviti pobednikom. Kako? Tvojim ponašanjem. Davanjem lažne nade. Pa neću više da dajem lažne nade nikome. Zbog Boga? Da. Jer znaš ti kad stižu nekad najgora pitanja možda si napolju na vrhu. Da. To nema veze. Jer neće produkcija da nam plasira da mi znamo na čemu smo. Da. Nema ga Zola. Eto, bitnije moj kocka od mene. I uvek tako. Možda mu je rekao Filipu da smo tu da pričamo. Da odeš ti tamo. Ajmo ti i ja zajedno. Ne, ako pita gdje je Milena, kažu rehab sedi. Da dođe ono? Nemoj da mu govoraš da dođe. Nemoj, zakrijem tu sve najbolje. Nemoj, znaš da ja tebi to ne bih uradila. Ako ti kažem nemoj, nemoj. Ako pita gdje je Milena, kaže u rehab sedi. Što je najgore, kod njega sam od cigareta, neću da odem da ih uzmem. Znači, da ćeš? Dve mi ostavi. Jao, drugarica moja. Slušaj, ako ne dođe, ti dođi tamo. Stačka 10 minuta ili 5 minuta i dođi. Nemoj da se neće povod dodala. Ne, ako pita da je, ja ću reći u rehabu. Ako ne pita, neću ništa kaži. A sam ustala? Ja te čujem, ja sam usrela. Nisi. Kako uvek rasturi ovo? Hajde. Ako ne dođe, dođi tamo. Ma, neću da dolazim. Pa ja ću da uzmem pastu da jedem, a neću dati da iznesem. Znam, neću da dolazim. Da razmišljam. Zatvori, Lumenko. A? Zatvori. Malo da izađe dim. Ma, izaći će posle, ja ću da ostavim. Ajde. Baci te limenke. Dobro. A? Ništa. Brr, zima Brendona jebote. A, šta?